Znate šta, kod mladih ljudi je ta nenormalna mladalačka strast i energija da se dobro svira, jer naravno veliki je nedostatak iskustva kod mladih ljudi i sve se to stiče sa godinama i to ne možemo da očekujemo da djeca imaju u sebi, jel? Ali mislim da su ukapirali na čemu treba da rade i šta treba prvenstveno oni trebaju da veruju u sebe više, mislim, i treba će im godine, opet iskustva da počnu juče sam im rekao, pogledajte se ujutru u ogledalo i recite sebi da ste najbolji, mislim. Vrlo je važno da rade na tom samopouzdanju, da nikad ne zaborave da kad sviraju s drugim ljudima da moraju da se slušaju, i da svi imaju jako dobar puls i na osnovu toga se gradi sve ostalo. Ovo je jako zahtjevno, zato što zaista nemaju pomoć nikakvu, oni moraju da se kače jedan na drugog i mi sviramo ovaj program bez dirigenta, to je veliki izazov za njih. Ali mislim da smo odradili ogroman posao i to jako dobro zvuči, jako dobro. Nekada od tih mladih ljudi možete da dobijete mnogo više energije nego od nekog orkestra koji uigran svira zajedno i toliko puta su već to odsvirali da to malo nekada pređe u autopilot. Mislim da to kod mladih ljudi s kojima sviram sutra ne bi trebalo da se desi, zato što je njima to sveže, to je njima novo, to je muzika koju sviramo je potpuno genijalna, tu nema ništa, ni jedan takt, ni jedna nota koja nije na svom mjestu, tako da mislim da ćemo da uživamo sve to.